Oni vode ljubav u stabil gajzu, bukvalno se ljube. A to ne sme da me nasmeje. Imam 5 života za ceo video. Iako se nasmejem, gubim život. Spremite se ljudi, ovo bi trebalo nas da nasmeje. Čekaj, čekaj, čemu se radi? On je skočio ovde i pokušava... Čekaj, udario je lika tebra, ovo meni nije smešno, meni je on fasciran, to eksplodirat će mi mozak. Kako je to uspeo? Okej, daj mi nešto smešnije. Čekaj, čekaj, čekaj. O, on je ispao napolje. Ne. I vratio se. Okej, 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 svaka čast, brate. Šta će da uradi? O, ovdje pčelica, neću da se nasmejem, ljudi. Evo, obećam da se neću nasmejeti. Udario je lika koji se odbacio i pao dole. Okej, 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 šš, ne sveta sam na sve, ljudi, samo tišina. O, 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 ima jako puno lasera, čekaj, u čemu se radi? Ne, pingvin će da nastrada ovde, 100%. Ne, aaa, zapalio se pingvin. Ne, ovo je Liga Juri, sad hoće da ga udare, koliko mi se čini. Kako je uspio ovo, jeste vidjeli? Aaa, kako je pobedio? Mene će nasmeti sound efektovi, pogledajte ovo sad. Link dolazi ovde, ne, o, o. Okej, udari ga jedan, drugi put, treći put, čovjek se ne svesni, ukolo pingvin neće moći da ustane više. Ne! Izgubio sam jedan život, on je fair. Bilo je presušno što je na kraju umro lik. Ovo mi sigurno neće smeti. On sad kalkuliše matematikom kako može da pređe. Lik je skočio, on je skočio na mačku i tako se odbacio da ne padne u vodu. Pa ovo je fascinantno, nije mi smešno bukvalno. Čekaj, ovo onaj lik? Čekaj, čekaj, čekaj. Mislim se ovdje na TikToku. Da! Bukvalno su krenuli da se ljube pogledalo. Ne! Jesu si ja to opet nasmejo! Još jedan za život sam izgubio, imam 3 života, tek je počeo video. Moram da se fokusiram, ali ovo je bilo presmešno. Tebe pogledajte, ih oni se bukvalno ljube ovde. Oh my god. Opet na ovoj mapi nešto. Na ovoj mapi se dešava najsmešnije stvari izgleda. Kako je uspio to? Opet Juri neko da ga ponovi, pogleda ovo. Nije ovo smek, ljudi, nije smek. Malo sam se nakašteo samo. Sviđa mi se to kako ga Juri bukvalno dostav da se ljube. O, će uspeti? Aaaa, uspeli su! On je htio da ga baci i bacio ga je. Svaka čast. Poljubio ga je, ali ga je bacio kroz ovo. Okej, okej, okej. Da vidimo što će ovdje se desi. Šta mislite, da li će Pilo da pobedi ovaj plavi? Ne, ne, ne. Šta će ovdje smešno da bude? Kako je nestao, jeste vidjeli ovo? Lik je samo umro dole, propao. To si meni dešao u Stumble Guysu. Svako ko sad ostavi like, pobedit će sljedeći game u Stumble Guysu. Zato izuništujte brzo like ako želite tu pobedu. Kao recimo ovaj lik koji je uspjeno prođe ovdje, ali to nije ništa specijalno. Nego pogledajte sad ovo. Prošao je vamo, okej, ništa spec. A kako je prošao kroz zid? Ne znam kako se to ljudima dešava, ali to mi neće da smeti, samo se nerviram. A, sad nije uspio. Malo je smešno. Pokušao je drugi puta, nije uspeo. Ja vam obećavam, ovo me neće nasmejati, okej. Ovo lik je brži od svih, mislim da su u finalu. Sad neko njih treba da pobedi. Da vidimo ko će to da bude, ljudi, šta mislite, da li će Skeleto da pobedi ili ne. U, emotovi, okej, sad će 100% da krenu da se guraju. Znao sam, i nije uspeo. Aaaa, milimetar mu je falio. Okej, ovo je malo smešno. Opet par koji se ljubi, pogledajte ih, ovi plavi. Ne, gurno ih je, ne. Nije smešno, ljudi, nisam se nasmijao. Zamisli, vidiš ti kako se ljubi, budeš upozorno, sad ćemo bojice da ih gurnem. Ali ja nisam vidio taj mod gdje se ljube, ja to prvi put vidim sad. Ja nisam znao ovo, na ovoj mapi ako skočiš vamo, podići će te u vazduh skroz gore. Šta se dešava? Ovo nije smešno, ovo je samo čudno. O, i onda ga je gurnalo skroz op... Ljudi, šta se dešava? Izašao je sa mape lik! Jer ti mene zezaš? Okej, meni to nije smešno, ovaj je propao. To mi se, to mi se i meni non-stop dešava. Nije mi ni smešno više. Jako me nervira već. Bolje mi se iznerviram nego da se nasmejem. Šta će ovo mi se desi? On je... O! Gurno ga je! Okej, okej, svaka čast. Tu će neko da mi objasni zašto ovaj lik leti kao muva neka. Pogledajte ovo! Okej, malo je smešno, moram da priznam. Minimalno. Više mi je smešan ovaj zvuk muve iza nego... Oh my god, neću da se nasmejem, ljudi, stvarno se trudim. I vi imate isto život, ako ste se ovdje nasmijali, gubite život. I gledajte video do kraja, jer ako budete imali više života od mene, dobit ćete srce. Ja za sad imam 3. Okej, ovdje imamo duha koji pokušava nešto da uredi. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, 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 ne. Ne, o, ovih hoće da se ljubi opet. Moram da prestavim da se smijem na ovo, ne znam zašto mi je toliko smešno. A, obojice su pali. Ne, ovo je najsmešnije mapa s ovim bubama. Okej, neću se nasmejati, obećavam ljudi. Okej, srušio ga, ali ga nije izbacio. Pada, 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 pada. Kako se vratio nazad, meni je ovo više fascinantno nego smešno, ljudi, ja ne verujem. Zamislite da ste ovaj lik, uspite da pređete, dođete do cilja, pazi sad ovo. I pazi šta mu se desi, lik se zaglavi ovde. Ne može da pređe, ne može da izađe nikako nazad. Ja bi se bukvalno plakao. Kako se, kako je izašao napolje posle? Ne, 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 pa mislim da će ga pobediti ovaj lik na kraju, 100%. Aaa, gurnula ga ova vatra. I mislim da je, da, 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 to je to. Ako živite kao Patrik ovde, ne znate da je izašao novi Dux na Rockfam shopu. Jovano je stigao Dux, Andrej, Luka i Stefan imaju sve. Šaljite mi vaše slike kako nosite stvari sa shopa, obavezno. Zamislite ovo, svi sveđe sam na Jure da se poljube, svi držajemo u tome da se zagrale. Pazi sad, ovaj lik je uspio da se poljubi, ali ne, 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 htjela da ga gurne tako, njega je zapravo gurnula. Ready?
Okej, okay, ja nas to sve, ljudi, trudim se. Čutite. Ako se još neko poljubi, razbit ću monitor. Nemojte da se poljubite pre... Ne! Zašto mi je ovo toliko smešno? Okej. Okay. Zapalio ga je. Lik se zaljubio u njega, ali je uzeo i zapalio ga je ovde. To je malo tužna ljubav. A, kako su ovi okrati na opačke? What? Šta? Jesu oni to upakovani igricu? Zamislite da sto u mapi igrate sve normalno, udaraju vas ovo i propadate ispod. A, ovde se sve upakovalo. Ovo je čini mi se tobogan mapa i pazi sad, svi bukvalno skaču, ali nemaju ništa dole na pod. A, propadaju, okej, okay, ovo je malo sve što, ali neću se smijati. Zamislite ovo da vam se desi, na ovoj ste mapi, ovde ste na buretu, propadnete i teleportujete se ispred kao da ste prešli. Kako se to desilo uopšte? Okej, okay, nemojte mi to raditi, molim vas, neću da se nasmijem, stvarno. O, okej, okay, prelazi, prelazi. O, kako je prešao ovo? Ovo je nemoguće, ja ću vam odmah reći. Ja mislim da će biti prvi sigurno, osim ako ga ove lik ne udari ili nešto, mislim da će to biti smešno. Ne, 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 ne. Aaaa! O, uspio je i to! Kako je toliko dobro prešao? Pazi ovo, uzeo lik raketu i bacio je ovde. Ali raketa je pukla levo, jeste videli? Morate pogledati još jednom, pogledajte ljude iznad, oni su eksplodirali. Kako? Čovjek se mučio pola sata da pređem. Zapalio se, okej, stanite sekund, nije tu kraj. Zapalio se opet, ajde, možeš ti to, ide Majkola. Ja navijam za njega, neću se nasmijati šta god da se desi. Obećavam, ljudi, ajmo, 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 ajmo. I, a, da, uspio je, ali mislim da ipak neće uspjeti, jer... Ovo nije smeh, ljudi, znači, malo se loše osjećam što se smijem. Nije smeh, nisam izgubio. Šta ovdje pokušavam da uradim? Znam, non stop se dešava da propadaju ljudi. Preko sutra se vidimo na Dexter Showu u Sarajevu 22. i u Banja Luci 23. Kliknite svi na Dexter.com sa show i uzmite vaše ulaznice dok još možete. Šta će ovdje smešno se desi? Ovdje imamo dva default skina. What? Čekaj, on njega udario ili je sam pao? Nisam siguran tačno. Ajde, možeš ti to, verujem u tebe. Da vidimo, ću uspjeti. Oh, oh, oh. Evo ga, prešao, prelazi, prelazi, prelazi. Ovaj lik je htio da ga gurne, jeste videli ovo? Ajde, ajde. Nipak nije uspio. Ne, mislim da znam ovaj meme. Ne, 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 ne. Ne, opet sam izgubio život, ljudi. Sad imam još dva života, čini mi se, možda i jedan, nisam siguran. Čekaj, šta će ovo da bude? On je sad na space mapi i nemoguće da me da sme... O, vidimo se. Otišao je futbaler. Vratio se. Kako se vratio sa svemira? Okej, ovo je malo smešno. O, opet je otišao. Je li moguće da lik nema toliko sreće? Već je krenuo da plače. Ovo lik baš voli da udara. O, udario je još jednog lika. Zašto to radiš? O, pokušao sad da pređeš što bolje. Vidite da je ostalo 0 od 1. Ajde, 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 ajde. Default skin ga je ubio. Sad pomislite kao, okej, okay, najobičnija mapa. Ali, zamislite ovo. Lik je uspio da hakuje. Ušao u neki kod odavde, razumeš? I pogledajte šta. Lik je dospeo nekako gore i sad možda gleda cijelu mapu iznad. I ljude koji su okolo. Čekaj, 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 čekaj. Ovo ne bi tako trebalo da bude. Ulazi u policiju u kuću. Okej, okay, ja se neću da smijem. Okej, nije sve što. Ajmo, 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 ajmo. Ovdje imamo crvenog skeletona da vidimo ću uspjeti. Uspio je jedini on. To je to, prelazi 100%. Čekaj, što da stane? O čemu se radi? Ja, on hoće sad sve njih da gurne, sad mi je jasno. O ne, Ajkula. Ne, ne. Neću se da smijeti, stvarno. Gde su našli ovo Ajkulo ovdje, moguće? Prešla je! Prešla Ajkula! Ne! Ne, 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 ne! To, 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 to! Ajde, ajde, ajde! Prešla je Ajkula, nije uspjela. Da vidimo, će uspjeti! A ne mogu, opet sam izgubio života, ovo je bilo presmešno. Napišite u komentarima koliko ste vi imali života. Stavit ću vas srce ako ste me pobedili i kliknite ovaj video gore.